Jel to taj? A kojemu se kurac javlja, onda? Gde si, Lan? Umetnik! Zoran Terzić. Ajde! Jovi! To sam je rekao za civilno društvo u službenim prostorijama. Idemo kod direktorke. Ovo su naši umetnici koji nam rade reklamni pan. Šta sam ja rekao za bele čarape od kojih se ne odvajaš? A? Sredi se. Sedi. Hoćete da popijete nešto? Ako vam nije rano. Pa ja u principu ne pijem, ali može jedna čašica. Čoveče, koliko ovdje ima kinte? Vidite kako je petkom kad dođe lova iz svih filijala. Bude par miliona. Maraka. Maraka, dolara, švajcaraca, kako kad? Jeli, Burazeru, jel bi mogu ja sad u petak da svratim? Da uzmem jedan sveže, neće da se primeti. Za pelcer. Desit će se lud, bre. A obezbeđenje? Šta je ovde? Sef. A ovde? Direktorkina kancelarija. A gde su laseri, alarmi, senzori, kamere, ovi struje ko zbrodljika u žicu? Šta ti, ovo je Srbija, alo? Slušaj, lova se nosi u kutijama za deterđent i džakovima za kafu. Ovde se samo izbroji i nosi gazdi. On kao investira negde. Pametan čovek. Pametan. Kakav je to čovek? Pazi, on drži u istoj ovoj zgradi hotline agenciju, dole u podrumu. A šta ti je to? Ma to ti je bre ono seks preko telefona, dahtanje, ali žešća prevara, pošto platiš cenu međunarodnog razgovora, oni ti puštaju kurave sa kasetofona. Nije, ide uživo, majke. Pričao sam ti za modesti. Sad će da čuješ. Ma meni je, Burazeru, svejedno, ja telefon i onako nemam. To međunarodno ne mogu da zajebu ni pod razno. Ne mogu ni za domaći. Da li kurava s kasetofona i lova? Mene boli uvo. Ja zvone.